11 časova, 28 minuta, na talasima ste Radio Kulske komune, 89,2 MHz i sa nama ekskluzivno naša uvek draga gošća Bojana Stamenov. Bojana, dobar dan i dobro mi došla. Halo, dobar dan, kako ste, šta radite? Kako si ti, Bojana, mi smo odlično, kako si ti? Evo, ja sam ovako i inako, moram da priznam da se jako loše čujem, stvarno vas strašno, strašno loše čujem, proverite samo konekciju. Ne znam, mi tebe čujemo odlično, ovaj... Evo, Jasmina, molim te, preuzmi tako, ovaj... Bojana, da li me čuješ ovako? Da li ti bolje ovako, Bojana, da li me čuješ? Da, ovako sad čujem, super, ja se stvarno izvinjam što ste imali tišinu. Nema problema, Bojana, evo, uživo si u programu Radio Kulska komuna, pošto smo te zvali, nismo mogli da verujemo, znači, naslovu novinama da ćeš ući na farmu. Pa da vam nešto kažem, to je nešto što je u pregovorima, s tim da sam ja malo bolesna i sada je to sve negde na holdu, oće li, neće li, nije moja ideja to bila. Ali eto, izrazili su želju iz produkcije Pink da bi oni strašno želeli da ja uđem jer im treba neko koji je eto tako nekog mog karaktera. E sad, ja nisam, da budem iskrena, uopšte neko ko je ljubitelj bilo kakvog reality showa. Čak i emisija Ja imam talent u kojoj sam ja učestvovala je neka vrsta realitija. Nisam ni tada bila najsrećnija, ali prosto sve se radi za neki viši cilj. Pa kada sam sabrala svoje ovčice i oduzela, onda sam bila u fazonu, ok, ajde onda da i ovo pretvorimo u neki viši cilj, pošto zaista cela ta manifestacija reality show farme ima veliki publicitet, pa ajde da iskoristimo taj publicitet. Ja sam ambasador fonda Podrži život, koji se bavi podržavanjem, nažalost, bolesne dece, odnosno finansijskom podrškom njihovog lečenja. U tom fondu je bila i mala Tijana, koja nažalost nije više sa nama, i gomila druge dece koja su, ima dosta njih koji su se izlečili zahvaljujući fondu, i onda ajde da iskoristimo to zaista da budu neke humanitarne svrhe što se mene lično tiče. Ja nemam nikakve sada, ja sam rešila da to negde sve bude onako, ako dođe do saradnje, da to bude humanitarnog karaktera, tako da, sad da vam kažem. Da li možemo da te očekujemo ili ne? Pa ne znam, u ovom trenutku je zaista ne znam, pošto ste mi uhvatili pod temperaturom gdje i dalje ležim u krevetu. Ponovo. Bojana, znaš šta, primećujem uvek kad se čujemo sa tobom ovde da... Ne skoči temperatura. Da. To je vaš tajming, ja sam došla sa mora i neki sam virus pokupila i vjerovatno... Čitali smo. Jesi bila možda u Crnoj Gori? Da. Ne, ni slučajno. Ne, čitamo naslove, Bojani Stamenov preselo letovanje, mislim. Bojana, jel to se počelo tamo gde si bila? Nije, jedino, mnogi su ovaj... Pisao da mi je preselo letovanje. Gdje čitate naslove, ljudi? Kako ja sad ne čitam nigde? Bojana, poslaću ti link posle. Bojani Stamenov, preselo letovanje u Crnoj Gori. Tako da, Bojana, kako se sada osjećaš? Rekla si nam da imaš još uvek temperaturu. Pa i dalje sam u toj fazi presedanja. Znaš šta, ja se nadam da ćemo mi moći uskoro da pratimo tvoje zdravstveno stanje preko malih ekrana. Da. Pa dobro, znate kako, ja stvarno ne mogu da budem sada konkretna po tom pitanju, jer stvarno je situacija samo takva kakva je. Ali eto, za sad se još ništa ne zna, stvari je i dalje u nekim pregovorima. Kako bude, biće, šta bude, biće, samo nek smo svi živi i zdravi, nek smo svi veseli. Ništa, ja imam samo jedan predlog ako smijem da dam. Daj, slobodno. Ukoliko uđeš na farmu, znači kada ozdraviš, da ih budiš svakog jutra sa tim svojim divnim glasom. A ne, mila, to košta. To ne košta. Puno košta. To nije za humanitarne tvrdnje. Znači, oni će se svakako buditi sami, pošto kad sam načula koja će ekipa tamo da bude, biće, pretpostavljam, vesela sezona farme. To sigurno. Ja se nadam da neće toliko dugo preteći tamo. Pa čekaj, kraj 31. decembra, tako da, znaš šta? Znaš kako, Strahinja, pošto se javljaš iz režije. Ne, sad sam okej, sad sam u studiju. A sad si tu, dobro. Nadam se da ćemo imati pozdrave od Lune. Veliki pozdrav za tebe!
šta, ništa ni po tom pitanju ne mogu da ti kažem. Ajde da mi ovaj pričamo nekim lepšim i veselijim temama. Ovako, posle pesme Eurovizije, mi smo se čuli čak i pre pesme Eurovizije. Obećala si da će ovaj, da ćemo da imamo VIP, da, VIP, ali ništa od toga. Ali posle toga ti se desile mnoge lepe stvari. Nastupala si nedavno na i na Amsterdam Prideu, jel tako? Kako je bilo u Holandiji? Pa evo ovako, ja sam poprilično iznenađena, nisam uopšte imala predstavu o tome da je to toliko masivan događaj na prvom mestu. Ja sam nekako razmišljala da je to kao neki otvorenog tipa koncert, već neka manifestacija, nešto. Međutim, to je njima kao sada, ako bi se čim mogla da uporedim, kao na primjer karneval u Riju. Da. Zaista, skoro 800.000 ljudi je bilo na ulicama grada Amsterdama. I čitali smo da ti je trebalo obezbeđenje. Jeste, bilo mi je potrebno obezbeđenje, jer ja sam zaista gore njima bila onako, a u najmanju ruku, znam da će ovo da zvuči neskromno, ali superstar. Ja nisam toga bila svesna, naravno, dok nisam otišla gore, i moram da vam priznam da sam se fenomenalno provela, da je ta manifestacija, naravno, drugi nivo svesti je potpuno severnije, da ne kažem što južnije, ono kako kažu naši. Tako da, cijela ta manifestacija je prosto zaista jedna parada, to je jedna velika žurka u gradu. Čekaj, da li ti nastupaš i na Paradi ponosa onda u Beogradu, koja je sad zakazana u septembru? Ako odem na farmu, ne znači, što se mene tiče, ja volim da nastupam i volim da pevam. I nemam problem sa tim. Muzika nema granice, jel tako, i ne poznaje. To je definitivno. Znači, stvarno i muzika je jedan univerzalan jezik koji govori svako, pa čak i ljudi koji nemaju sluha, znači uvijek se kroz muziku mogu sporazumeti. I to sve što se, kako bih rekla, dešava da neko nastupi na ovoj ili onoj manifestaciji, ljudi često okrive umetnika. Ne, jednostavno ti se baviš svojom profesijom i ti si pozvan da pevaš. Sad svako ima pravo na svoje mišljenje i svako ima pravo na svoje opredeljenje, i to je definitivno Amsterdamu nešto što se toliko vidi i toliko su ljudi slobodni u svojim glavama, u svojim umovima, da naprosto nema mesta nikakvoj mržnji tih dana, koliko to traje, to koliko sam shvatila traje par dana. Koncipirano je tako da svi izađu napolje, da je svima lepo, svi su u duginim bojama, slave ljubav, slave život, naprave jednu veliku žurku u gradu, malo zatvore taj centralni deo, i moram da priznam da je to potpuno nešto onako bez obaveza, bez presije, bez mržnje, i onda to sasvim ima smisla. Ovako, u suprotnom, kao što se kod nas to manifestuje, to baš je nezahvalno, ali dobro, baby steps. Jeste. Reci mi ovako, posle Eurovizije, a pre Amsterdama, nastupala si isto, boga mi sve velike manifestacije, nastupala si kao predgrupa Robbie Williamsu. A da, to smo... Pa to si zaboravila. Samo što je strahinja zakasnio. Ne, znači, posle Eurovizije se desilo da sam trebala se pojaviti na X Faktoru, ali oni su me zvali te iste večeri i ja zaista nisam mogla, jer mi je i kosa bila uštirkana od Eurovizije prethodne večeri, i ja sam bila preumorna i nisam mogla da govorim. I bila je varijanta da čak pevam i na playback, nema frke, samo da se pojavim, ali ja sam toliko bila premorena da sam ih ja, onako što bi rekli uljudni, civilizovano zamolila da to preskočimo. Tako da to je trebalo prvo da se desi, evo ti redosleda. Druga situacija je bila taj Robbie Williams. Robbie Williams. Tako je, gdje mi je obećano da ću ja gospodina dotičnog upoznati, ali ništa, obećanje ludom radovanje. Ništa od toga, da li je moguće? Tako je, ali ja sam bila jako uporna i čekala iza bine do trenutka dok on nije krenuo ka bini, pošto si mislila će o nekim kombijem nešto. Ne, on je peške otišao od garderobe do bine, ja sam ga videla, nosio je sam sebi kišobran čovjek, poželila mu sreću, zamolila da se slikam s njim i rekla mu da čekam 2 sata, onako on je hodao. On je rekao please later love, kasnije, i ja sam mu poželila sreću, divan nastup, zahvalio se, nasmejao i produžio dalje. Nije poljubio?
Nije poljubio, kiša je padala, on, mislim, nekako je to se sve desilo u prolazu, ali eto ja, to je priča koju znam ja i moja sestra koja je bila sa mnom. I sad znamo svi mi i cijela Srbija. Ja sam razmenila par rečenica sa njim, pa sad bilo kako bilo, ja sam postigla svoj cilj, iako su mi obećali, a nisu ispunili to. A onda treća situacija posle toga bile su Sunčane skale. Jeste. To je bilo onako jedna zaista opuštena atmosfera, super atmosfera. Opet su nešto pisali da mi je preselo. Ne znam šta se dešava to. Pa, oni čim vide nekoga da se malo preznoju i da se hladi lepezom ili nešto, ne odmah napišu kako je nekome pozdravio. Predinfarktno stanje, jel da? Tako je, strašno. Umire Bojana, nije dobro, topi se u čvarak i tako dalje. Jo, užas. Ali ne, meni je samo bilo malo vruće i ja sam se rashladila, tražila sam maramicu da se utapkam, pošto ne mogu da se obrišem, zato što sam pod šminkom jakom, jel? I to je bilo to. I super je bilo u Sunčanim skalama, tu smo se stvarno malo i odmorila i lepo smo se podružili mi iz tog sveta poznatih, pošto se svi radimo i svi se viđamo eventualno kad se tako neki festival sklopi, što bi rekli. Tako da, šta je bilo posle toga? Šta je bilo, bilo i šta će biti, bit će, zanima me da li si zaljubljena. Pa ti znaš da sam ja uvek zaljubljena. Da. Da, ja sam uvek zaljubljena, zaljubljena sam ono što radim, zaljubljena sam u sve nešto lepo oko sebe. Nisam konkretno trenutno ni u koga zaljubljena. Znači single. I dalje sam single. Da nećeš. Pa no, nikad ne reci nikad. Nikad ne reci nikad. Uvek ima tu nekih letnjih avanturica, jel' to, tako? To. Mi što sljedeći neke. Put, kad budemo imali uključenje, nadamo se da ćemo imati da ćemo imati, da, sljedeći put će se Bojana javiti. Ja kad se budem zaljubila, ja ću odmah da se udajem, tako da ćete, eto, da znate svi sve, samo što nećete moći da imate pristup, jer će dođe na neku livadu, da me niko... Na ušće. Dok me je rekla lepa Brena, odlazim daleko gde me niko ne zna, gde ću sama biti, gde ću suze liti. Nećeš suze, a jedino od sreće da liješ suze. Ma, kako god, lepo je nekad isplakati. E, Bojana, znaš šta mi interesuje? Koje ti je omiljeno jelo? A omiljeno to jelo? To ću jedin u farmi. Ne, ništa nije potvrđeno. Pa mi, ne znam, svakako moje omiljeno jelo niko na farmi neće umjeti da mi napravi, ali i ni ja se neću truditi. Na farmi, ako odim na farmu, ja sam nešto tamo da uživam. Da ih dovedem da ludila svojom lenjošću, što ne liči na mene, ali jednostavno... Bit će onda ovo zanimljiva sezona. Ali u tom što mi svako jutro da ih izludi sa pevanjem. Znaš kao što je ova Jelena Golubović govorila stavno, prvo mesto. Nisam ja neke moje koleginice, jeste poslala se deru na mene, učuti, bona. Ne. Još ako uđe Zorica Marković. Eto, imate ko da nas dobiti. Da neće, da. No šta? Ne, super je fora, ako se desi, pa šta sad ljudi, pa to je reality, to je tako, mi smo poznate ličnosti, ja sam doduše neka instant poznata ličnost, pa eto, strašno su, drugi su insistirali da ja uđem, što se mene tiče, ja nikad tako nešto sebi ne bi smislila, ali... Da, moram da priznam da sam bio šokiran. Pa, ti si bio šokiran, ja sam šokiran. Tak, tek Bojana. Ja ne da sam u šoku, ja još pored svog ovog virusa, ja imam faze gde haluciniram. Zamisli da ih se zaradiš tamo. Ne. Mislim da su oni svi već zaraženi. Tako da, ma nemam pojma, mislim, kako bude, bit će, to je stvarno stvar, sada još ono, vidjet ćemo, ne znam se, stvarno. Rekla bi vam da jeste ono 100% ljudi. Ma mi u svakom slučaju, Bojana, navijamo za tebe. Jeste, kao što smo navijali, znaš šta? Omiljeno jelo, da se vratimo na jelo. Da, ja sam neko ko nije slatkara, volim... Ona isto ko ja. Pa da, ja volim, na primjer, testa. I to će me ubiti i to će mi biti ono moj kraj. Pite, lepinje sa kajmakom, bez kajmaka. Evo kreće voda na usta, polako.
Ali koleginica insistira na farmi, pa insistira. Pa ja ne znam, farma, pa farma. Mila, sredi nešto, ko ćeš ti vidjeti? Pa nije asocijacija, znači pite. Pa jeste, da, samo što ovaj, stvarno u posljednje vrijeme izbjegavam sve to, zato što je leto i vruće je i ja sam naravno glomazna i moram da priznam da mi ne prija. Da ti prija ovo osveženje sada? Da, prijalo mi je dosta. S obzirom na to da imam i temperaturu, pa kao, ajde malo, nek bude samo nešto ladnije. Ali, ovaj, volim, generalno sam gurman, volim više samo okrenuta ka slanim stvarima nego ka slatkim. Testenina će me naravno dokričiti, a ovog leta pretežno su bile neke maslinke, paradajz, krastavac, ono, da kažemo grčka. Mediteranska, grčka ishrana, da. Slažemo se, mi jel vidiš? Mm-hmm. Isto. No, isto, da. Pa mi je jednostavno grčka, ove sevenke sad posljednjih dana. Da. Vruće, kako bih vam rekla, i ne trpi ni organizam, a ja sam još plus ovaj, glomazna i gojazna. I onda mi ni meni nije prijalo. Ne znam, da li sam smršala ili nisam, to nije bio cilj samo da se osjećam. E, čitam neki intervju, rekla si kao nikad nećeš smršati. Pa, znaš kako, nikad ne reci nikad, ali ja ako i budem mršavila, to će biti moja privatna lična odluka. Dakle. Zbog zdravlja. Meni zbog izgleda, ili zbog ljubavi. Tako je, meni ovaj, zbog izgleda nemam nikakav problem. A ti si već zvezda, pa si zvezda, mislim. Ali tebi to stoji, mislim, mi te tako znam. Jeste, ali ako bude došlo do momenta opstup zdravlje, naravno da ću smršati, pa nisam baš toliko blesala. Ne. Mi još volimo, kažem, elegantno popunjeni. Pa to, ja sam preelegantna. Ne, ti si baš onako kako treba. Tako to je. Si ti, Bojana Stamenov, je li tako? Jao, Bože. Bojana, znaš šta? Hvala ti puno što si bila naš gost danas. Nadamo se ti nismo digli temperaturu. Niste. Sad smo je oladili. Da. Sad će vreme ručka i mi smo gladni sad kad smo počeli o ovoj hrani da pričamo. Znači neka vruća pita sa sirom. Bojana, znaš šta? Ili pita s krompirom. Da, ide. I hladan jogurt. Idemo ti i ja uskoro ovaj, na plan jogurt. Ali vidi, ako Bojana uđe, onda se stvarno vidimo tek 2016. godine. Ja stvarno više ne mogu da čekam na to piće. Joj, ružo, evo, obećavam. Sve ovo prođe, što kaže Kerber, mama, tata, vratit ću se ja, kad sve ovo prođe. Obećala si javno, pazi šta kad priča. Kad sve ovo prođe, evo, ja ću da se spakujem i da dođem kod vas, neću ni da čekam da dolaziš u Beograd. Doći ćemo mi po tebe. Doći ću ja po tebe. Draga Bojana, želim ti uspeha gde god bila i šta god radila u ovom prethodnom, u ovom narednom mandatu. Periodu. Da, u ovom narednom. Kako da se desi, ja moram da zamolim vas i vaše slušnje. Slušalce, nemojte me mrzeti, ne pitam se ja o nekim stvarima mnogo, ali ovaj, potrudit ću se da ostanem svoja i da ostanem ja. Bojana, za sam kraj slušamo tvoju pesmu. Naravno, hvala. Znaš da imaš našu podršku, uvijek smo tu za tebe. Ceo svet je tvoj, Bojana, uživaj, šta da ti kažem. Ovo je bila... Ljubim vas i pozdravljam. Ljubimo te, Bojana. Ovo je bila, dragi moji slušalci, ekskluzivno za 89.2 Bojana Stamenov.